On je čovjek koji je počeo da se bavi sportom od malih nogu, tačnije rvanjem, i to od svoje četvrte godine. Na domaćim takmičenjima osvojio je 9 medalja sa prvenstva države. Za 8 godina u sastavu državne reprezentacije ostvario je mnogobrojne pobjede na međunarodnim turnirima, kao i 10. mesto na studentskom prvenstvu sveta 2000. godine. U Londonu kao sudija. Danas je potpredsjednik Sportskog saveza Beograd i doktor nauka u sportu, gospodin Mladen Kecman. Dobroveče, gospodine Mladene, kakva, od silnih kakva zvanja... Kakva najava, naježio sam se sad. Ja ne mogu da nabrojim šta ste vi sve postigli u životu. Znate šta, kad volite sport i kad ste bukvalno pohodali na strunjači i kad imate takav pedigre kao što ja imam u sportu, onda je to jednostavno neki normalan sled događaja. Bukvalno, ako shvatite da živite i dišete sport, onda mislim da još tek prestoji još stvari koje možemo da uradimo. Koje funkcije vam je najdraža? Jel možete sad izdvojiti ovako na... Pa ne znam, malo pre smo pričali, rekao sam da najviše volim da radim sa dečicom, jer to je najčistija ljubav i to je nešto što uzajemno interaktivno se pruža i daje i to je ono što nas hrani. Volim kad uđem u salu kod svojih trenera da pogledam kako treneri rade i da malo sa strane neki, što bi rekli, finalni delić da ispravim, da im dam jedan korak više nego što su ti treneri im dali tu. To je nešto što me ispunjava i što najviše volim. Međutim, ne mogu da kažem da i kad dolazim iz sportske porodice da ne volim i sve ostale funkcije. Ja sam i član izvršnog odbora Rvačkog saveza Srbije i evo današnji dan me ispunjava jer smo osvojili dva finala na prvenstvu Evrope u rvanju za seniore. Znači imamo dvojicu momaka Nemeš Mate, upravo se pre 10 minuta plasiraju u finale sutra sa na prvenstvo Evrope, a Zura, naturalizovani Gruzijac koji se takmiči za Srbiju, večeras rve finale. Tako da osigurali smo dve medalje na prvenstvo Evrope i ne mogu da kažem da ne volim to, jer je rvanje najtrofejniji srpski olimpijski sport i to je ono što treba da ponovimo nekoliko puta da bi ljudi znali. Ali pored toga što je najtrofejniji srpski olimpijski sport, on je jedan od najbazičnijih, najboljih sportova za decu, za razvoj, za pripremu dece kasnije za druge sportove. A onda moja funkcija kao potpredsjednik Sportskog saveza Beograda je također zanimljiva, jer nije vezana samo za rvanje. Sve ono što sam učio, završio sam srednju školu u Sofiji, sportsku gimnaziju, to je ono što nema u ovom delu Evrope uopšte. Kasnije fakultet, magistratura, doktor nauka, pa onda usavršavanje u Americi 6 meseci, tehnici i taktici u Štokholmu u Švedskoj. Mislim da mi daje neku širinu da mogu da doprinesem i ne samo rvanju, nego i svim ostalim sportovima. Tako da taj kontakt sa granskim savezima mi također ispunjava i daje energiju neku da ne samo rvanju, nego svim sportovima. Tu su i kolektivni i pojedinačni sportovi, ali i oni mali za koje niste čuli, a to su ljudi entuzijasti koji daju veliku energiju i kažem vam da ima velika populacija koja se bavi tim nekim sportovima koje nisu možda trenutno aktuelni, ali jako su zanimljivi. A ono, da kažem, ja sam bazično iz Rvačkog kluba Radnički, Rvački savez Beograda je moja matica i ja ne mogu, evo 100 godina sportskog društva Radnički prošle godine, 98 godina Rvačkog kluba, to je tradicija koja nije samo za naše podneblje, nego za celu regiju, izuzetna 100 godina da postojite u nečemu, pa to je jedan ozbiljan ozbilj. To jeste zaista za svaku pohvalu. Evo, pomenula sam da se vi rvanjem bavite od svoje četvrte godine. Pa ja sam bukvalno, izvinite što te prekidam, ja sam bukvalno prohodao, propuzao prvo na strunjači, pa prohodao, a to ja kažem četvrta godina sam imao učešće na nekom prvom takmičenju, pa da kažem da je to, bio sam prvak Srbije, prvak Jugoslavije, stare sa 4 godine. To je bilo 78. godine u Zagrebu, imam neku diplomicu, sam našao u nekoj brošuri da sam tada, tako da je to neko zvanično moj početak takmičenja, ali bukvalno sam odrastao, tata mi je bio vice šampion sveta, dva puta drugi u Evropi, četvrti na olimpijskim igrama, tako da je to nekako bilo moj vazduh za disanje. Da, kakvi su bili vaši početci, s obzirom na to da ste to dete velikog sportiste i... Pa teški, uvek se tražilo više od mene i na neki način sam drugačije vaspitan, jer sam imao oca koji nije imao, da kažemo, benefite ka meni, nego upravo sam morao i više i jače da se dokažem od drugih. Gledam današnje roditelje i to je ono što bi uputio poruku roditeljima da ne mogu da budu tako mekani prema deci, jer ih deca onda neće prevazići. Da, dakle, nekad kažu...
Bile su jako stroge vaspitne mere. I dok ste trenirali i... Jeste, znate šta, ništa što je lako postignuto ne možete sami ne ceniti. Sve ono što se teškom mukom postigne, to je ono što je vredno u stvari u životu i to je ono što je važno i za vas lično. Tako da još jednom roditeljima kažem, a i samoj deci ako koji gledaju da moraju da pruže ne 100%, nego 101%. Moraju daju više nego što mogu da bi uspeli u životu. U svakom pogledu. A da li danas više treniraju roditelji umjesto deci ili deca? Pa to je ono što smo pričali, što je jako zanimljivo. Kad čujete sa tribina da roditelji žele da leče svoje neke komplekse i da gurnu decu u prvi plan. I ja kad vidim na fudbalu da se roditelji galame više nego trener na utakmici, meni to nije jasno. Mislim da tu energiju treba da usmere u nekom dodatnom bavljanju sportom, u nekoj kondicionoj pripremi, jer ne mogu oni da znaju tehniku i taktiku bolje od nekog fudbalskog trenera ili ne znam ja, kogu god da su možda ranije trenirali. Mislim da je za tu decu pogubno velika većina roditelja, ali mislim da se sve na kraju to iskristališe. Deca koje su rođena da budu šampioni, oni su rođeni pobednici i njih teško ko može da uzdrma sa tog puta. Da li su nekada roditelji bili tako ambiciozni kao danas? Ja ne krivim roditelje da budu ambiciozni, samo krivim roditelje da budu na pogrešan način ambiciozni. Prvo, roditelje treba da se edukuju u tom smislu. Jer šta želite, da vam dete bude bolje? Znate šta, to je isto kao sad trudi se, pa i ona mušica kad upadne u staklenu flašu, ona se trudi da izleti, ali ne može. Jel me razumete? Tako da i ne možete glavom kroz zid. Napravi dva koraka levo, prođi kroz vrata, pa se vrati dva koraka desno na istu putanju. Možete se truditi koliko hoćete, ako dođete do zida, nema napretka tu. Tako da mislim da, da roditelji treba da se i edukuju da bi mogli da bolje pomognu svoje deci. A decu samo napred trenirajte i sigurno ćete uspjeti. A da li je istina da deca bukvalno dolaze na treninge da nemaju nikakvo predznanje, nego jednostavno su roditelji naložili da oni i misle da oni treba da se bave sportom i onda, kako smo uspjeli da saznamo, dešavaju se raznorazne povrede, da deca nisu osposobljena za taj početni trening? Znate šta, ja imam nekoliko primjera. Vrlo je važno da taj trener u klubu bude pedagog, da bude osposobljen stručno. To je ono što Ministarstvo sporta skoro uvelo, da moraju treneri da budu licencirani. To je jako dobar korak i pozdravljam ga. Tako da isto bi bilo važno da deca naprave neki redosled u svom razvoju. Ako želite da vam dete bude uspešan teniser, fudbaler, odbojkaš, košarkaš, morate ga dati prvo neki bazični sport, da nauče osnovne stvari. Da li je to atletika, da li je to rvanje, judo, da li je to neko plivanje. Vrlo je važno da se napravi prvo neka baza. Znate šta, ako napravite veliku bazu, ta piramida može bude mnogo više. Ako imate malu bazu, limit piramide je jako nizak. Ako napravite veliku bazu, vidite kolike su vam mogućnosti. Zato je ta baza najvažnija. Ne zato što dolazim iz rvanja, ali to je na svako, kad ukucate na engleskom, na internetu, koji je najteži sport, najbolji sport na svetu, izaći će vam rvanje. Zašto? Zato što razvija sve funkcije, sve i morfološke funkcije, i fizičku, i kondicionu pripremu. Da biste bili vrhunski rvač, morate biti i eksplozivan, i brz, i inteligentan, i ne znam nija. Sve mora da spojite u jednu celinu da biste bili vrhunski sportista. Ili je to iziskuje u praksi. E, šta je sad onda važno? Ako želite da vaše dete bude dobar fudbaler, pa dva meseca ga na rvanje tokom letnjeg raspusta, da nauči kolut napred, kolut nazad, zvezdu, premet, stoj, da bude u niskom gardu, da može da održi, da se bolje zaštiti loptu, da bude eksplozivniji, da može da odstoji kad ga neko gurne, isto tako i u košarci, u rukometu. Meni je jedan od najboljih drugova, Marko Ćuruvija, bio reprezentativac Srbije, prvi strelac španske lige u rukometu. I kaže, mladine, da sam došao kod tebe na dva meseca da me naučiš kolut napred, letići kolut, neki judopad, koliko bi ja slobodnije, koliko više koša ovih golova davao, koliko bi slobodnije mogu da skočim, da poletim, pa da se dočekam. To im je falilo. Gledam košarkaše, oni su visoki, svi dva metra. Oni kad padnu, vrlo često povrede ruku. On kad povredi zglob ruku, on ne može, nespretni su tu. Veselin Petrović je jedan od naših reprezentativaca u košarci koji trenira u rvanju. I on je bukvalno na rvanju ušao u reprezentaciju. Jel se dešava da vas roditelji stavljaju na stub srama kada recimo uputite neku kritiku detetu? Kod nas je... I kažete da prosto nije
sposoban da se bavi tim sportom? Vidite, ili nije talentovan? Nema kod nas, nema nesposobnih i netalentovanih. Ima samo lenjih i bezobraznih koji dobiju po guzici. To se treba razmisliti, kod nas i u klubu, u Radničkom je to tradicija stara 100 godina. Kod nas su trenirali sa ove i sa one strane zakona, ali uvek se znao poštovanje i red u sali. I najveći, da kažemo, ljudi koji su bili na ivici zakona su morali da poštuju red u sali. A da vam kažem da i sad ovo nije čas fizičkog. Zato smo ju propastili, decu. Jel dođu kod nastavnika, nemoj da vičeš na mene, nemoj da me teraš, nemoj da ovo, nemoj da ono. I onda nam deca šta budu? Kreteni, nesposobni, nemaju, kako se zove, osnovno znanje. Iz fizičkog neće da radi profesor i onda neće da se trude. Što bi se ja trudio, onda će mene tuži ako polomi ruku, ako padne, ako se umori, ako ga popreko pogledam. Onda su roditelji tu još gori, oni hoće da idu, se svađaju sa profesorima i znanstvenici. Mislim, poremetilo se, taj nivo vrednosti se dosta poremetio u našem društvu. Kod nas u klubu ništa nije obavezno, ali kad dođeš u salu, zakon je trener. Znači, ako se ne trudiš, napolje. I onda roditelji, oni mlitavi, da kažemo malo poljuljani roditelji, odustanu, ali oni ko ostane u sali, bude šampion. Ja sam imao primjer u sali da dođe jedan moj današnji prijatelj, hteo da odvede dete na kickboks. Ja obožavam kickboks, zato što isto za motorika i ruke rade i noge, imam puno prijatelja u kickboksu i u boksu, naravno, braća Ribać su, odrasli smo zajedno, Dejan Milosavljević iz kickboksa, predsednik Kickboks Saveza Beograda, Srbije, ne znam nija šta je, kakve sad pozicije, ali smo odrasli ceo život zajedno i ušao je da dovede dete na kickboks, pogrešio je salu, došao kod mene u salu. Na pola treninga kaže, šta je ovo, šta vre moje dete trenira? Međutim, kad je odgledao trening i odradilo njegovo dete, on se zaljubio, evo, peta godina je kod mene u sali, dete mu je sada i smršalo, i poraslo, i postalo šampion u Rvanju, on se zaljubio, prešao da žive u Sloveniji, otvorio klub u Sloveniji Rvački posle pet godina, tako da ću vam kažem kako Rvanje utiče na bezpodcenjivanje bilo kog drugog sporta. I naravno, ovi sportove koje smo pomenuli su predivni, nemam ništa protiv, naravno kao potpredsednik Sportskog saveza Beograda ne bi ni smeo da kažem drugo, ljudi imaju predrasude za neke sportove, ali svaki sport je dobar na svoj način, sigurno. I ne možete kažete ni za jednog vrhunskog sportista da je loš. Čim ti treniraš dva puta dnevno, čim si ti posvetio život svoj, iskrenu, način života, to je nešto što na kraju mora da se isplati. Pa čak i ono da kažem onim sportistima koji treniraju, čak i u tom trenutku, ako ne uspete kao sportista, ne da osvojite neku medalju koju ste zamislili, ja sam želeo da osvojim da budem prvak sveta, prvak Evrope, međutim, tri diskus hernije, to me sprečalo da osvojim tu neku najsjajniju medalju, iako imam dobre rezultate, ja sam kasnije mi se to sve ostvarilo, došlo i mojih pet minuta na neki način, sve se to isplati u životu na kraju, 100%, svaki trud se isplati više struku. Ne ono proporcijalno, nego više struko. Tako da svako to dete koje trenira kasnije će u životu imati neke beneficije. Meni je, na primjer, najveća beneficija bila devojčica. Znači, ja sam volio da treniram, da izgledam lepo, da budem u kraju, da budem zanimljiv. Ja krenem na trening, ono 7 uveče, ja znam se moram na trening. Već od, ne znam, 6. 7. razreda sam dva puta dnevno trenirao. Na trening, ovi moji drugari u školskom dvorištu u kraju ostanu sa devojčicama, već se drže za ručice, šetaju. Ja na trening, meni je tužno. To je bilo odricanje. Jeste, meni tužno, onako žao mi. Međutim, oni su svaki dan zajedno i njima je to nezanimljivo. Oni su jedni drugima nezanimljivi. Pa čak i srednja škola kasnije, odem u kafić, vidim, oni svaki dan sede po kafićima, oni nemaju teme. A ja kad se pojavim jednom nedeljno, jednom u dve nedelje, ja sam njima zanimljiv. Gde sam putovao, šta sam radio, šta sam usvojio, kako izgledam, razumete? I uvek sam bio zanimljiv. Zato su ta deca sada u našoj... Pa skočim salto, skočim premet, zvezdu, ono uradim na ulici zezanja, na plaži, vamo tamo. Budem im zanimljiv. A oni su svaki dan između sebe. I to je ono što ja nisam razumeo u tom trenutku. Ja nisam razumeo da sam drugačiji, da sam zanimljiviji. Tek posle... Onda sam u srednju školu otišao u Sofiju, sa 15 godina sam otišao, nisam znao ni jezik, ni ništa, dva puta dnevno trenizi, to je bio pakao. Pakao u smislu da samo možete u tim godinama to da proživite i ono čovek koji je zaljubio to. Ustanje u 7 sati, od 7 do 8 doručak, od 8 do pola 11 škola, od 11 do 1 trening, od 1 do 2 ručak, od 2 do pola 5 škola, od 5 do 7 treningu, od 7 do 8 večera, od 10 zaključavanje, internat.
sve to. To je pakleno, to nije moglo. Međutim, kad sam se vratio ovde, tek sam posle 2, 3, 5 godina čuo, u stvari pričao o sebi i u kraju na Banjici gde sam odrastao na Voždovcu, i te drugari koliko su oni meni. Ja nisam osjećao koliko me ljudi poštuju, koliko me vrednuju, koliko me cene. Jer niste iz te priče, niste svakodnevno sa njima, ne razmenjujete mišljenje, ne menjate, niti čujete šta ljudi misle o vama. I onda tek malo kasnije, to kad sam završio i fakultet i kad sam počeo da se bavim nekim, da kažem, ozbiljnijim radom, i kad su ljudi počeli, kao ti si tamo, ti si taj, oni, znaš, počelo da mi imponuje. I onda faktički došlo tih 5 minuta da kažem, eto, dobro, ipak se isplatilo to što sam radio svoje vreme. I zato to želim da prenesem današnjim klincima, da ne odustajete od svojih želja, ne odustajete, nemojte, jer nijedan taj težak put koji ide ima mnogo prepreka. I bit će vam teško u jednom trenutku i da idete na te treninge, bit će vam teško bilo što, da li svirate gitaru, klavir, violinu, da li slušate muziku, da li imate svoj neki rock band, da li bilo šta što radite u životu ima teških momenta. E tu se odvajate, da li ste smrtnik, kako mi kažemo, običan građanin, ili niste, ili ste nešto iznad onih u 2%. E tu dajte sve od sebe, to prevaziđite, preskočite, nastavite da se trudite i postignite te prave. I onda dolaze rezultati. E onda dolazi taj motiv koji sam rekao, bio sam zanimljiviji devojčicama, volao sam, jednostavno sam volao da se družim, bio sam komunikativan i isplatilo se to. Posle toga i neka privatna firmica i mnogo. Ljudi jednostavno više vole sa vama da i sarađuju i kroz biznis kad ste, da kažem, uspešan čovek, sportista, kad imate neku karijeru, kad su čuli, jednostavno sport se veže za neki ljudski karakter bolji nego, da kažem, drugačije. Iako u sportu nije to baš tako. Da, ali imali ste, mislim, u to vreme nije bilo Vibera, nije bilo društvenih mreža. Mi sada živimo u eri društvenih mreža, Instagrama, YouTubera. Da li mislite da je to mnogo uticalo na današnju omladinu, da krenu da se bave sportom, samo eto da bi bili tako poznati, da bi bili bogati, pošto se to obično vezuje za sportista, ali... Jeste, nemaju prave parametre oni. To je ono što je jako važno reći i toj deci. Ne demoralisati ih, ali podstreći ih da moraju da se školuju. Moraju da se školuju, jer jedan je Novak Đoković, jedan je neki fudbaler koji uzeo milione. I roditelji to treba da čuju, ako vjerojatno sad gledaju mlađa populacija, ali ja kad sam bio mlađi nisam imao tu inteligenciju socijalnu i nisam imao to znanje da mogu ovo da čujem. A današnja deca, baš zbog tih društvenih mreža, su mnogo pametnija u našem uzrastu nego što smo mi bili. To što sam ja bio, ti si dosta mlađa. Ali vrlo je važno da nastave da streme ka tome, da moraju, ne znam na koji način da objasnim. Mnogo je važno da ne odustaju od toga. Jel me razumeš? Naravno. A je li imate Viber grupu? Imamo, sad sam napravio. Pa, znaš šta, ja nisam imao, kad sam bio, kad su mi kod nas, u moje vreme kad se pojavimo na televiziji, to je bilo pravo bogatstvo. Deca sad preko tog interneta i socijalnih mreža. Evo da kažem jedan primer. Sad su oni po 4-5 sati na mrežama. Kao što nešto nauče, ali tako izgube vreme. Treba napraviti, umerenost je najvažnija u svemu. Znači, otiđi ti na, da li je to Viber grupa, da li je to Instagram, da li je to Facebook. Pa ja imam Instagram i Facebook i aktivan sam i tu volim nešto da čačnem i ovo ono. Ali u svakom slučaju ne treba preterivati u tome. Mi imamo, sad sam napravio Drvačkog saveza Srbije grupu, posle, ne znam, prvi put smo napravili da ceo svi klubovi budu uključeni i to, i ove rezultate da podelimo, i to je hit zadnjih par dana, je to hit. Na Instagramu mnogo brže se informišeš, mnogo brže dobiješ informaciju. Međutim, ono što sam malo pre počeo da pričam, pa sam pobegao s teme, naprimjer, vi sad imate jednog Novaka Đokovića, imate jednog nekog fudbalera, a imamo u ovoj generaciji, u svakoj generaciji, svakom godištu ima po 1000-2000 dece koja treniraju fudbal. Koliko je bitno da budu obrazovani? Pa to je malo, tu smo skrenuli malo sa teme. Znači, malo po malo ja čujem nekog roditelja koji kaže, ma ispisao sam dete iz škole, nek samo trenira. A ja ga pitam koliko puta nedeljno treniraš, ako svaki dan. Pa što ti to znači sa 5 puta nedeljno, to je 5 sati, a jedan dan ima 24 sata, puta 7, to je, ne znam, da ne računam sada. Znači, to je stotine sati, ti treniraš 5 sati, šta radiš drugi 900 sati? Pa ko, znaš, ko treniram kao? Ne razumem to. Zašto? Ako imate 24 sata, trening je 2 sata popodne i 2 sata popodne i prepodne, to je 4 sata. Znači, 20 sati vi imate na raspolaganju.
Uči, idi 5 sati u školu, uči više od 2 sata, taj njemu nešto fali. Znači ti svaki dan kad bi učio 2 sata, to je 7 sati zajedno sa školom. Spavaj 8 sati, to je 15 i 4, trening to je 19. Znači ti još 5 sati imaš vremena da radiš šta hoćeš, izađi, gledaj televiziju, ima vremena za sve. Ja sam završavao fakultet redovno, kao redovan student i trenirao 2 puta dnevno. I 100 dana priprema bio po belom svetu. Uklapao sam, znači ima letnji raspust, ima zimski, gledao sam koliko gde mogu dozvoljeno da odsustvujem. I šta onda dobijemo? 1000 dece ne ide u školu, misle da će budu milioneri, a roditelji ne shvataju. A toliko su slabi prema svoji deci, da kad im onda dete kaže ja ne mogu više da boli me noga, povredio sam se, u stvari lažil ga mrzi, zaljubio se u neku devojčicu, on neće više da ide da trenira. Pa ja sam prošao kroz to, imam ja svoje dece koje su tako boli me noga, jemu dam da igra futbol, on skače ko zec. Gde ga boli noga, nego ga mrzi da se rve. Ili nema, neće više. Da li roditelji utiču na to? Ne, roditelji onda kao šatro ga malo nešto nateraju, ne nateraju ga ništa. Nego kao ajde, on kao neće, pa dobro, neće više. A čekaj, a gde su oni milioni dinara koje smo uložili u tebe za tenis? Gde su one patike, kopačke, privatni trener, gde je to? Pa neće, pa ne mora više. Šta bre ne mora, zuvo brima da mora. Evo me razumeš, podsjećam se sad kao na neke, ali nema veze. Suština je, i nema veze, da li vi nastavite, prvi deo problema je što roditelji lako, imao sam jednu drugaricu koja je pevala fenomenalno, trenirala 15 godina tenis i rekla, tati, više ja ne mogu, sam ne mogu više da igram tenis, da ću da pevam. A bila dobra tenisarka. A je li istina da mlade mame dolaze na treninge? Čekaj, to je posebna tema, samo ti zadaš, mnogo mi je važno da ti kaže. I kaže kao, ne mogu, znači prvo je da im ne date da odustanu. To je pod broj jedan, šta došla je ta kriza, to ono je krizi o kojoj sam pričao. Ima da je prebrodiš, moraš da nastaviš da treniraš, okej, malo te boli, mora da izdrže roditelji. Meni je teško kad moj sin plače, ima 3 godine. Meni je teško kako zove kad mi plače sin. Plačem ja, ali ima da sluša. Znaš, ja bi mogu da ga pustim, ajde, nema veze, žao mi ga ovo. Ma nek plače malo, ali teško mi je, ali u sebi mi je, plačem ja u sebi. Tako je. Znači, ima da izguramo to. To je prvi ono roditeljski i dečiji da moraju da čuju da nastave to. A drugo je ovo mnogo važnije ono pitanje koje sam im postavila. Šta mi dobijemo posle te svake godine 1000 dece koje ne idu u školu, a uspe samo jedno, ni jedno ili dvoje. Mi dobijemo 998 nepismene dece nesposobne za život sa 23 godine. Mnogo je razloga da ne uspeš, a samo je jedan razlog, mogućnost da uspeš. Da li si se povredio, da li ti je se razboleo, da li si te mrzi, da li si lenj, da li si 1000 spleta ostao bez para, ovo ono, i ti ne nastaviš da treniraš. A samo jedan, jednom ili dvojici se poklope, pa čak i kad si dobar, nemaš dobrog menadžera, ovo ono, i ne uzmeš lovu. Samo jedan način. I onda dobijemo nepismenu generaciju. Sportske škole su nam jako loše, treba da se radi puno na njima, imam tu puno ideja. A da se vratimo sad na mame koje dovode decu, to je mnogo važno. Imam jako lepog iskustava sa zgodnim trenerima kod mene u klubu, koji su jako veliki motiv mama da dovode decu u klubu. Ovo tate ne bi trebalo da čujem. Šalim se. Znate šta, svakome prija dobre energije. Kad vi uđete u salu i naiđete na nekog pozitivnog, kad naiđete da je to porodični klub, da kažemo, koji te prihvati, koji te smatra prijateljem, gde putujete zajedno, gde tu decu, vidite se da se ulaže u tu decu. Nama nije imperativ članarina uopšte. Kod nas ko će plati, ko nema, ne plati i tako ide kod nas. Zašto smo uveli članarinu? Da bi vrednovali deca to. Jel ono, misle ono ako je besplatno da to ne vredi. Jel me razumete? A ljudi plaćaju svakakve gluposti, velike pare, a kad vidite šta ovdje dobijete kod nas, to je velika razlika. I onda vi prihvatite, da li je to mama, imamo mi dosta i tata koji dovode decu, pogotovo on je muški sport, pa je nekako malo više mama ima, je li to neki, kako da kažemo, ženski posao, iako nije ja svoju decu vodim na sport. I onda kad odete na 2-3 takmičenja u Zrenjaninu, Suboticu, u Niš, prvo deca proputuju, deca sa 10-12 godina proputuju pola Srbije. Da ne kažemo, ja imam četvoricu, petoricu u reprezentaciji koji su pola Evrope proputovali, a ne bi videli dalje od Beograda nikada da nije sporta. A zamijete sad, decu 10, 11, 12 godina proputuju pola Srbije besplatno, jer im sve mi finansiramo ta putovanja. Onda i roditelji sednu u kola, nekad krenu sa nama, nekad povezu neko dete i onda vide kakva je tu atmosfera, neki sendvič pred meč, pa onda gledaju deca kako se bore nešto, to je zanimljivo, nema povrede, u ovoj sezoni nismo imali ni jednu povredu. Svaka čast. Ljudi rvanje misle da je to, pa u fudbalu se više povređuje nego u rvanju.
jer nema, to su padovi, bace, to, ti izgubiš, ti plačeš malo što si izgubio, ali plačeš i na, ja plačem i na futbalu kad izgubim, mada retko gubim, da vam kažem.